I eto, kad se vratimo na baštu uma, korov čistiš, gledaš zlatno doba, na primjer, uđeš u neku meditaciju, uradiš neku molitvu i to svaki dan radiš. Ne samo, a sam nije do toga. Znači, neguješ svoje ruže ili naravno svoj način, tako. A također, šta je potrebno cveću da bi raslo? Sunce, voda, vazduh i malo đubriva. Đubrivo bi bilo kad dođe neko od nas i nešto nam tako baca đubre prema nama. Tako. A ti kažeš, aha, transformišeš to đubre u đubrivo. To je velika veština alhemija ili čarobnjaštvo, što ja kažem. Znači, kada to što se dešava oko tebe ne gledaš kao, joj, nikako više ovo da mi se dešava, i u redu je čak i to, ali, aha, kako se ja osjećam, osjećam tugu, ljutnju, bes, nemir, dobro, dođe taj nemir ovde i ti se posvetiš alhemičaru u sebi i taj nemir pretvoriš u mir. I zasadiš ga tamo pored svoje ruže i ruža još bolje procveta. Eto ti ga zlatno dobro.